Priča da je čovjek napustio mene i Taru kad Tar nije imala ni 40 dana. Spakovo si i otišao. Sve mu je smetalo. Zvuk plača, zvuk ovde, sve mu je smetalo. On nije bio spreman za tu ulogu. A mene niko nije pitao, ja sam po defaultu bila spremna jer sam majka. I prosto, nije to, nisam ja njemu zamerila što je otišao, nego... Šta si mu zamerila? Pa, sve ukupno je ta veza bila turbulentna, to je bila kap koja mi je prelala čašu, šutiranje vrata, neki haos tu da mi ti praviš jer dete ili recimo dadilje, 24/7 imamo od nekih dadilja tu šetuju, ne znam kad koja ulazi i izlazi iz fronta i sad gledamo neki Netflix, nisam ni znala da postoji Sony, PlayStation, Netflix i dete plače, ja čujem, ja skačem po defaultu. Gde si pa što skačeš ima dadilje? Kako što skačem? Pa majka sam. Nije on to mogu da razume tada. I tako da, eto, ali nisu to, znaš, nikad nije jedan razlog. Udaljili smo se. Ja sam mislila... Postala, Tanja, se u stvari desila